jedan od načina, gospodine Stamenoviću, da se koliko toliko pokrenu privredne aktivnosti, svakako da jeste i sajam robe i usluga koji predstoji u našoj organizaciji ovde. Evo prilike da kažemo, sajam će biti održan, ako se ne varam, početkom oktobra, tako ili sredinom oktobra, reći ćemo predstavni datum nešto kasnije, ali pre svega, šta sajam podrazumeva i kakva je ideja ovoga sajma pored ostalog? Sajam će biti održan, sajam robe i usluga je treći sajam koji se održava, treći po redu. Prošle godine nije održan, ove godine se održava 18. do 20. oktobra u hali K. Tu biće trodnevni sajam. Cilj samog sajma je da se preduzetnici, kompanije koje su zainteresovane, mali i srednje preduzeće, pre svega predstave potencijalnim kupcima i onim ljudima koji mogu da pruže svoje usluge, a mi ćemo za vreme održavanja sajma održati tri prateće manifestacije koje mislimo da su jako bitne, jako korisne i aktualne. Jedna se odnosi na obnovljive izvore energije, opština Pirot nosioci ove, opština Pirot, Dimitrova, Bela Palanka, da su nosioci ove prateće aktivnosti ovog okruglog stola. Znamo da je aktuelna izgradnja mini hidroelektrana u opštini Pirotskog okruga. Opština Pirot u svom planu ima izgradnju 56 mini hidroelektrana. Za 14 smo dobili odobrenje od strane Ministarstva energetike. 11 je praktično već podeljeno, 11 lokacija je podeljeno. To je ova tema interesantna. Druga tema je osavremenjavanje sistema upravljanja otpadom. U Pirotskom okrugu znamo da Pirot ima jedno od najsavremenijih deponija u Srbiji, pa čini se i u ovom delu Evrope. Deponija jako poprilično dobro radi, ali imamo veliko interesovanje i potencijalnih partnera oko toga šta dalje raditi sa otpadom, da li samo odlagati otpad i onda nakon određenog broja godina ta deponija će se napuniti, ili raditi neku savremeniju tehnologiju od samog kompresovanja tog otpada do mogućeg daljeg njegovog korišćenja, možda kao izvora energije. I treća tema je, ovo treći okrugli sto je uvođenje integralne i organske proizvodnje u Pirotskom okrugu, gde će se pojaviti predstavnici poljoprivredne stručne službe, predstavnici odeljenja za poljoprivredu ovde iz opštine Pirot. Učesnici sajma, kao što sam rekao, bit će preduzetnici, mali i srednji preduzeći iz Pirotskog okruga, dakle iz svih opština, a pored toga, s obzirom da je jedan pokrovitelj sajma i Privredna komora Srbije, pored opštine Pirotskog okruga, činjenica da opština Pirot naravno snosi najveći deo troškova za organizaciju ovog sajma, učesnici će biti i predstavnici regionalne privredne komore iz Niš i posle ćemo poziv i predstavnicima okolnih susednih komora, mislim na komoru, privrednu komoru Leskovca i Vranja, odnosno privrednu komoru Zaječara. Tako da, očekujemo dobar odziv i evo ja samo kao jednu ilustraciju, nedavno je ovde zainteresovan za sajam bio jedan od naših proizvodjača nameštaja koji kaže da mu se i dan danas javljaju ljudi koji su videli njegove proizvode još na prvom sajmu. Dakle, sajam je vrlo zanimljiv i ja pozivam sve naše, sve zainteresovane da se prijave. Prijave se obavljaju u prostorijama Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj u prizemlju zgrade opštine, popuni se prijava i praktično na taj način postajete učesnik sajma. Da li možemo da kažemo i koliko je mesta predviđeno, s obzirom da je hala K ograničena prostorom, ranije je čak bilo i napolju se planiralo? Da, mi ove godine predviđemo da imamo i, pogotovo za one koji imaju veću opremu ili veće izložbene materijale, predviđamo da bude i spoljni prostor, a mi ćemo naravno halu K prilagoditi zavisno od potreba i zahteva potencijalnih izlagača. Ono što je zaista, što verujem da će da posebno pobudi pažnju, a to je da niste slučajno izabrali baš ova tri prateće programa koje će biti. S obzirom da se u poslednje vreme na više nivoa i govori o obnovljivim izvorima energije, da se govori eto o iskorišćenju čvrstog otpada maksimalno, a ne samo o njegovom odlaganju, i proizvodnje zdrave hrane, organske hrane. To su teme koje zaista pobuđuju i mogu da slobodno kažem da su hit ne samo u Srbiji, već uopšte u svetu. Koga možemo očekivati od gostiju i na koji način možemo da iskoristimo naše, kako se to kaže, komparativne prednosti? Kao što sam rekao, jedan od pokrovitelja sajma biće i Privredna komora Srbije, tako da očekujemo predsednika komore ili nekog od visokih zvaničnika. Potrudit ćemo se da eventualno nekog iz
ministarstva, čak i neke od ministara dovedemo, a kao što videli, kao što sami rekli, sve ove prateće manifestacije su jako bitne, pogotovo za ovaj deo Srbije. Dakle, ono što je nama interesantno, to su obnovljivi izvori energije, imamo tu sreću da je Stara planina bogata vodom, da je bogata vetrom, da imamo i dosta sunčevih dana, znamo da su čak pojedine firme bile zainteresovane i za izgradnju solarnih energana ovde, tako da to su naše komparativne prednosti kada govorimo o obnovljivim izvorima energije. Na kraju videlo se po interesovanju za izgradnju ovih 11 mini hidroelektrana. Dolazili su i ovde ljudi i nakon samog objavljivanja rezultata konkursa sa željom da ako neka od firme odustane da se pojave kao potencijalni investitori. Mi ćemo im naravno pružiti sve moguće podatke, pružiti im pomoć kako bi izgradili mini hidroelektrane, jer kažem, Pirotske kotline, Stara planina su bogati vodom i štete da ta voda odlazi, a da se ne iskoristi. Kada govorimo o deponiji, mi smo imali sreću da je tu deponiju, da nismo mi kao opština iz Pirotskog okruga učestvovali u samoj izgradnji, odnosno najveći deo je finansirala Evropska unija, pored toga finansirala Ministarstvo životne sredine, opština Pirot je učestvovala sa davanjem zemljišta, ali je cilj da ta deponija što duže traje. Ne bi, po projektu ona bi verovatno za 9 ili 10 godina bila napunjena, a mi nastavimo da tu količinu otpada koji se odlaže što više smanjimo, kako bi ona što duže trajala i na taj način naravno bila finansijski isplativija. Pored toga imamo i veliko smetlište, kada krenemo prema Nišu, desne strane, na samom rubu Nišave, tu treba da prođe alternativni put, mi moramo da makar jedan deo tog otpada rešavamo na neki način. I kao što rekli, poljoprivreda je sigurno jedna od komparativnih prednosti ovog kraja. Pirot je nekada bio poznat kao stočarski kraj, bilo je oko 300.000 grla ovaca na obroncima Stare planine. Nažalost, ta brojka je sada više stupa, 10 ili 15 puta smanjena. I mislim da je, s obzirom da je ovo čista životna sredina, da bavljanjem integralne i organske proizvodnje mnoga domaćinstva mogu nađu dodatni ili osnovni izvor prihoda. Do početka sajma ima još 20-ak dana, u tehničkom smislu da li kakvih problema ima ili ne? Za sad ne postoje problemi, mi ćemo i danas održati sednicu organizacionog odbora sa predstavnicima opština i udruženja koje rade na organizaciji ovog sajma i ja se nadam da će sve proteći u najboljem redu.